Vodari Novog Pazara spremaju se za takmičenje u Srpskoj ligi Zapad, do čijeg je početka ostalo nešto više od mesec dana. Ekipa Slavka Matića treniraće do 20. jula na terenu Novopazarskoj banji atletskom stadionu, a potom slede pripreme na Zlataru. Plavi su danas radili u Novopazarskoj banji. Umesto popodnevnog treninga zakazana je kontrolna utakmica s gradskim rivalom Jošanicom. Kako dosadašnji period priprema ocenjuje šef stručnog štaba Novog Pazara Slavko Matić. Dosta sam zadovoljan, vidite, momci radi dosta dobro. I to ono što je najvažnije za jednu ekipu, da radi dosta dobro, još uvijek se upoznajemo. Počeli smo ranije od svih nedelju dana, baš zbog tog upoznavanja. Ima vremena još dosta, znači imaš 5 nedelja do prve utakmice i imamo dosta vremena. Tek dolazi pravi onaj rad što ih očekuje, zato se ide na pripreme na Zlatar. Tamo ćemo biti 10 dana od subote. Pripreme utakmice počinjemo danas, već sa Jošanicom, igraće dve ekipe po 45 minuta, trudit ćemo se da pružimo šansu svima. To smo već i pokazali tako što smo išli na Brzeće gore sa omladincima, s kadetima, pratimo sve, svi oni rade s nama, povremeno kad nam koji treba vratimo ga u njihovu grupu, ali jednostavno bit će ispraćeni svi. Ja kad sam došao rekao sam da želim da ispoštujem decu Novog Pazara i to upravo i radim. Kako to obično biva, u odnosu na minulu sezonu bilo je dosta dolazaka ali i odlazaka. Da li su u ovom trenutku neke pozicije u timu i dalje deficitarne? Apsolutno, vidite, radite. Ja sad ne volim o pozicijama pričam. Jednostavno, igrače posle čuju, pa jednostavno treba. Treba igrače i trudimo se, upravo radi svoj posao, moje da radim svoj posao. Ono šta će nam trebati, to će pokazati ovoj utakmici i trenizi. Jednostavno, tako radimo. Ne možemo na pamet ništa, nego ono šta se pokaže da je problematično u timu, mi na tome radimo. Tako da polako igrači dolaze i ja sam dosta zadovoljan, kažem, njihovim radom, njihov odnos prema treningu. Podsećamo, klub koji je od 2011. do 2017. neprekidno bio član elitnog društva, igraće posle 16 godina u trećem stepenu takmičenja. Novo rukovodstvo, stručni štab, igrači i navijači veruju da će se tu ipak zadržati samo jedno leto.